Добрий вечір. Надамся, да ми можете припоручити некі риблі ресторани у околіні. Йо ми се радуєм пробанню локальних морських плодова. Добрий вечір. Наравно, биче ми задовольство да вам помогнем. Имamo nekoliko odličnih ribljih restorana u okolini Bečeća, koje morate probati. Jedna od naših najboljih preporuka je Morski raj, koji se nalazi direktno na obali. Poznate je po svežem ulovu i fantastičnom pogledu na more. To zvuči divno. Koje jelo biste preporučili tamo? U Morskom raju definitivno trebate probati grilovanu uradu ili crne rižoto sa sipom. Njihov morski tanjir je također fantastičan izbor ako želite da probate malo od svega. Kako da dođem do morskog kraja? Veoma je jednostavno. Možete prošetati duž šetališta pored plaže. Otprilike je 20 minuta hoda odavde. Alternativno možemo vam organizovati taksi, koji bi trajao oko 5 minuta. Odlično, hvala vam. Da li ima još nekih restorana koje biste preporučili? Još jedan odličan izbor je Ribarova priča. Nalazi se malo više u unutrašnjosti, ali nudi autentično crnogorsko iskustvo sa morskim plodovima. Njihova salata od hobotnice i pasta sa jastogom su izuzetni. Zvuči primamljivo. I kako mogu stići tamo? Ribarova priča je otprilike 15 minuta vožnje taksijem od hotela. Naš koncijerž može rezervisati taksi za vas, kad god budete spremni da krenete. To bi bilo savršeno, hvala vam. Još jedno pitanje. Da li je potrebna rezervacija u tim restoranima? Tokom turističke sezone definitivno je pametno napraviti rezervaciju. Ja mogu to da sredim za vas. Samo mi javite kada planirate da posjetite i osigurat ću da vas čeka sto. Cenim vašu pomoć. Mislim da ću posjetiti Morski raj sutra uvečer. Možete li molim vas napraviti rezervaciju za dvoje? Apsolutno. Ja ću se pobrinuti za to. Imate rezervaciju za dvoje u Morskom raju sutra uvečer. Uživajte u večeri i ako vam bude još nešto potrebno, slobodno pitajte. Hvala vam puno na pomoći. Zaista se radujem uživanju u ukusnim morskim plodovima ovdje u Crnoj Gori. Nema na čemu. Siguran sam da ćete imati divno iskustvo u restoranu. Uživajte u boravku i prijatno.